Jedan je u slučaju afere juče pušteni posle saslušanja da se brane sa slobode. Mnogi su iskoristili da kažu da je ovo politički motivisano hapšenje, pa ministre, recite nam kako vi na to gledate, na uopšte podatak da su svi saslušani pušteni potom. Pre svega, radi se o potpunim besmislicama kada oni koji su stavljali ruke u džepove naših građana danas tvrde kako je nešto politički motivisano. Ovo je prva istraga koja traje već godinama. Dakle, ona ne traje 2 meseca ili 6 meseci ili godinu dana, ona traje nekoliko godina. Jer je veoma složen i obiman materijal koji obrađuje. Ovde se radi o 688 miliona dinara štete po RTS, odnosno po građane Srbije. Mi svi oštećeni za skoro 700 miliona dinara. Znate li koliko je taj iznos? I onda, naravno, imate ove silne eksperte koji se danas ubiše, najveći poznavajoci i krivičnog prava, i sve će da nam objasne. Samo neće da nam objasne gde je naših 700 miliona dinara. Samo neće da nam objasne kako je to završilo na računima Đilasove Direct medije i samo neće da nam objasne kako je to normalno i kako je to u redu. A ne može da bude normalno i ne može da bude u redu. I ovo je rezultat rada ozbiljnih profesionalaca koji su se time bavili. Inače, pritvor nije mera koja je krivična sankcija. Pritvor samo služi da obezbedite prisustvo tih koji su sumnjičeni u krivičnom postupku ili da sprečite da ponove krivično delo ili da ih sprečite da napuste zemlju. Sva tri smo obezbedili, to je odluka tužioca. Tužilac ima pravo što i govori u prilog tome, ovo je zemlja u kojoj tužilaštvo deluje samostalno, sudovi su nezavisni, mi imamo vladavinu prava, ti organi donose odluku, oni procenjuju. Oni prosuđuju da li će nekom zatražiti, a sud odrediti zadržavanje, odnosno pritvor, ili ne. I to je potpuno prirodna stvar. Ali kažem vam, čitav pokušaj zamene teza, hajde da pričamo o svemu, samo da ne pričamo o 700 miliona. Jer ne može niko da nam objasni da je normalno da neko dok je bio gradonačelnik, ministar, direktor kancelarije, uzme gotovo 500 miliona evra, prođe kroz njegove kompanije. To ne može niko da mu ubedi da ljudi u Srbiji smatraju da je normalno. To je 5000 kuće mogu da uzme za taj novac. 5000. S obzirom na to da istraga traje godinama, da li je moguće da ne postoje nikakvi dokazi koji vode do Dragana Đilasa, s obzirom na to da on juče nije priveden, već njegovi saradnici? Kao što vidite, zakon je takav i vrlo jasan da odgovara odgovorno lice, odnosno onaj koji je potpisivao, onaj koji je zakonom ovlašćen da potpisuje. Ono što je Đilas radio, kao što je radio u slučajima dok je bio gradonačelnik, prebacivao je svoje ovlašćenje, ovlašćivao druge ljude, kao što je ovde ovlastio dvoje svojih direktora, da oni sklapaju ugovore za koje postoje opravdana sumnja da su koruptivni, odnosno su naneli ogromnu štetu građanima Srbije od gotovo 700 miliona dinara. To što su ti ljudi prihvatili da čine krivično delo, ili nisu prihvatili, ili neću da kvalifikujem, neka sud odluči da li jesu ili nisu, dakle, mi poštujemo prezumciju nevinosti, to je stvar tih ljudi, oni moraju da razmišljaju o tome. Svako ko nešto potpiše, za to mora da odgovara. Dakle, često ljudi to pitaju i onda ispada, zato što oni to pokušavaju i kada nikoga ne hapsite, oni kažu, evo, to je krunski dokaz da je nevin. Dakle, imate čoveka koji je ovlastio nekoga, ovaj to prihvatio, potpisao i onda došao pod udar zakona. Dakle, postoje ljudi koji su se lepo okoristili, jer novac nije išao na račune firmi, to dvoje ljudi, išao je na račune Đilasove firme. Tu je novac završavao. Očigledno je da su ljudi koji su juče saslušani govorili verovatno i o tome odakle taj novac, ali su ipak pušteni. Šta vama to govori? Da li je policija do kraja uradila svoj posao? Apsolutno. Kao što sam objasnio u prvom delu, dakle, oni su u svojim izjavama pred tužilaštvom dali ono što je tužilaštvo od njih tražilo, dakle, pitali su ih i oni su im dali odgovore, tužilaštvo ima materijal o tome. To što su oni pušteni ne govori o tome da li su oni nevini i krivi, to čak ne može ni da utvrdi tužilaštvo, to utvrđuje sud. Ali čim je tužilac, a vidjet ćemo, ja sam uveren da će biti podignuta optužnica, čim je tužilac došao u ovu fazu, pokazuje da ima opravdana sumnja da su ovi ljudi počinili teška koruptivna dela. Teška koruptivna dela, gde su naneli štetu od 700 miliona dinara građanima Srbije. 700 miliona dinara, znate koliko je taj novac? Na nameštanju ugovora i neispunjavanju ugovornih obaveza, na osnovu čega su ostvarivali popuste i time faktički zarađivali sebi ogroman novac, a RTS u štetu. I onda mi svi treba da plaćamo taj RTS, da bi neko poput Đilasa to stavljao na svoj račun. I onda se pitate što hoće da se vrati na vlast i što mu treba, što samo priča o RTS-u. Očigledno je to bila kasica prasica. Ali što se tiče RTS-a, uhapšeni su ljudi koji nisu bili rukovodioci, da tako kažemo. Da li neki tragovi vode do rukovodstva u smislu direktora televizije? To su bili direktori marketinga i komercijalne službe, da to su ljudi koji su bili ovlašćeni da potpisuju. Znate, ne mogu ljudi reći
ja sam samo potpisivao. Izvinite, kad nešto potpišete, vi ste odgovorni za to. Vi ste odgovorni za to. Na kraju krajeva, tužilaštvo sprovodi istragu. Bilo ko u toj istrazi, ako pomene da je radio po nečijem nalogu ili da ga je neko pritiskao ili da je imao, da kažem, bilo kakav koruptivni uticaj, istraga u tom trenutku može da se proširi. Ali to je stvar tužioca i sudije, dakle to je stvar koju ćemo videti tokom istrage. Da li vaši podaci vode i do direktora tadašnjeg televizije Aleksandra Tijanića, s obzirom na to da se na njega juče i pozvao Dragan Đilas? Nemam bilo kakvu informaciju o tome, dakle zaista se ne bavim istragom. Ono što sam video i ono što je tužilaštvo prikazalo je ovo što smo svi mogli da vidimo. Šta će se dalje događati, u rukama je specijalnog tužioca, on treba da da odgovore na ta pitanja. Jedna od bivših direktorki Jadranka Drinić nije privedena, s obzirom na to da je u inostranstvu. Da li je za njom raspisana potraga? Oko toga je takođe juče bila nedoumica. Što se tiče toga, potraga se raspisuje na osnovu potencijalno crvena Interpolova poternica na osnovu odluke suda. Dakle, vidjet ćemo da li će tužilac to tražiti, to zavisi sada od tužioca. Ako tužilac to bude tražio, sud može da donese takvu naredbu i da onda to uđe u sistem Interpola da je tražio. Ja očekujem da će se ona pojaviti, ako smatra da je sve uradila u skladu sa zakonom, da će se pojaviti pred našim državnim organima i da će braniti svoju nevinost pred sudom. Hvala vam, ministre, na ovom razgovoru. Evo, toliko iz Ministarstva unutrašnjih poslova.